Zadrugari su danas imali specijalan zadatak. Darko Tanasijević je ušao na imanje kako bi saznao od reality učesnika koliko im je intuicija pomogla u njihovom učešću. Desio se obračun Stanislava i Mione uživo u programu. Zadrugarka ga je isprozivala, a on joj uzvratio. Pokazat će svoje pravo lice. Na red da iznese svoje mišljenje došla je Miona Jovanović. Ona je tokom svog izlaganja ušla u obračun sa bivšim dečkom Stanislavom Krofakom. Šta tebi, Miona, govori intuicija, pitao je voditelj. Ja sam znala za Stanislava da se možda neću vratiti kod njega. Ja sam sve stvari spakovala i nekako sam to očekivala. Znala sam da će ovdje nešto da se promijeni, rekla je Miona. Kada si pogriješila, što nisi slušala intuiciju, pitao je Darko. Većinom u ljubavnim intuicijama, kada sam sumnjala, svaki put sam saznala da sam u pravu. U prvoj vezi sam sumnjala da me partner vara i na kraju se ispostavilo da je sve istina. Intuicija mi je govorila da se sve nešto dešava i da nije sve okej. On je uvijek gledao sebe i sebi je bio najbitniji. Znala sam da se nešto dešava i da se muti. Nikada me nije prevarila intuicija. Svako je mogao da dođe ovdje i da pokuša nešto. Ja sam sumnjala kad sam čula za Novi Sad, rekla je Miona. Kako komentarišeš Mionino izlaganje, pitao je Darko. Ne bih trošio riječi na ovakve ljude. Ona sad pokušava da se opere preko mene. Ja sam njoj odmah na početku veze rekao kakav sam i bilo je uzmi ili ostavi, rekao je Stanislav. Šta ti govori intuicija o nastavku boravka ovdje? Govori mi da će se svašta izdešavati ovdje, ali da će na kraju biti sve okej. Misli da sve ovo što Nenad ludi da će na kraju biti okej i smatram da će ga ljudi bolje upoznati i da će promijeniti mišljenje jer on samo sedi i vježba i ne radi ništa da bi dokazao svoj karakter. On je mene šikinirao ovdje, govorio mi je šta hoćeš budalo i druge razne stvari, rekla je Miona.